samo ne mirti se. Još se ne dodiri mi. Ne mogu da se sedim. A u Valtrometa, redko ko zna, verujem ti znaš. Ti znaš, a ti znaš Igor Lugunjić i Popovića, znaš Indira Vatromet. Indira Vatromet. Ne se za moj nemir ti se. Ne mogu da se. Samo ti si Vatromet. Da, bravo, bravo. Slušao, sam sinoć, sanjao tebe majko. Sam sinoć, sanjao tebe majko. Opet sam sinoć, kao dete plako. A kaže, ne idi sine joj, ona je nemer. Jebi ga, brate. Još ti reči, što si govorila. Prvi, drugi je bolji. Bolji su oba. Jao, draga nam je.